Mite Stojilkov dolazi iz Skoplja, ima 24 godine, Viki Miljković mu je mentor. Majko, nemoj ne plaći, svoj otpad sami odgovora, tvoj te zborovi se uštegi pametan, jebide se kako što je pišeno. Majko, bidi spokojna, bidi srećna, bar to ti go dođa. Me nauči slobodno da živeam, da sonuvam do deka sum živ. Imam krila da letam, teška gore pesma, brate. Nad ovoj daže svet. Sakam se naježila do sunce, do da sve Dobar. Ili kraj? E, bila je to pesma Majko Guru Hare, tako kaže? Tako. I Aki Rahimovski. Ti si brat, jel? Brat. A ti si sestra, ali ne rođeni, jel? Jel ovo Toše Projevski, jel? Po tebe. Na makedonskom, a pratim te na srpskom. Svrli pogled preko ramu ako odiš, sakam da ti vidim pat od koj te vodi. Kako suvo lis je zgazi me pod sebe, ništo ne grubo ako je od tebe. Ajde! Pušti nasmeh među prameni od zlato, jedan pogled među trepkijama plavog. Božem slučajno zabaveno i filmski, samo raka podaj mi tajno stisni. Po tebe, kaj što gaziš moj pogled batuva, moj to srce stavki ti odbrojuva. Gori nadežde da dojde tvoja čekor kod mene da pojde. Po tebe, kaj što gaziš moj srce stavki ti odbrojuva. Gori nadežde da dojde tvoj očekor kod mene da pojde. Krv da mi se vranuva, tvoj odopir udira, kako struja telo mi oživuva. Četiri, pet, šest, evo ga! Evo, konačno jedan direktno. E sad, uporedi njega i... E sad smemo da zakoračimo i sad smemo zvanično da čestitamo prolazak u treći krug. Kako je počelo, hvala kolega, dolazi iz Skoplja. Predstavi se svima da još jednom čuju i da upamte ime i prezime. Ja sam Mite Stojilkov. I dolazim iz Makedonije. Bravo, Mite! Bravo, Mite! Mi te volimo! Kakva poruka! Jel ti je sad, Viki, jasno šta je parametar?
Evo ovo, da. Marija, naravno da je meni jasno. Ali pa ne može svako da peva kao on. Da, ali ako... nemoj, molim te onda da nas prozivaš više. Ne, tamo je posla da ja prozivam vas. Ja samo kažem pa ne, da te nekad lepše raspoloženi. Bude... Nije tačno, ne zavisi od raspoloženja. Nemoj. Oni nam dižu raspoloženje. Ja jako dobro znam kakav parametar, ali ne mogu svi biti isti. Marija, ti se smiješ. Sada je postoji 3, 4, 5, 6... Dobro, okej, okay, ajde, dobro, reći ću ja svoje. Ovo je dečko, Šašio, priču Marija, jako. Naravno da je njoj jasno. Bitno kažem. Marija, naravno. Samo moment, molim vas. A tako peva pobednik Pinkovih zvezda, mislim. Dečko je pobedio u drugoj sezoni. A je li varo? Da. A, izvini, ne gledamo Pink, ali bravo, mi te volimo. Pa, da, i opet te volimo, bez obzira na sve. Dobro, Marija. Došao si spreman, bravo. Dobar si, mi te. Ovo je, aha, bombona. Bravo. Ajde. Pa mislim šta, da pričamo tu nešto. Evo Bosanac hoće da kaže. Ne kaže Marija, to ovo je njen cup of tea. Evo. Poštiljču. Ajde, ajde. Najkraće rečeno. Do ja. Sigurno. Lepo, prelepo. Bravo. Bravo. To je komentar. Mislim nema tu šta mnogo da pričamo. Ja mogu kraće. Ja mogu kraće. Ko će kraće? Ja ću, ajde da zaključimo ko će kraće. Do ja. Ko ima kraće? Ja. Bože. Ja. Do. Glupo. Do, glupo. Naravno. Bravo. Čača. dečko, ne veruješ šta mu šta ga je znaš. Evo ja, dok nisu krenuli da ti nalaze neke mače. kad smo kod Mite, dobro pevaš. Beži. Nemojte svi u glas da pričate, molim. Dobro pevaš, Mite. Siguran si, znaš da se ponašaš, ne znam da li ti je vruće malo u tome, ali dobro je. Malo goriš. Okay. Sijavaš. Lepo biraj program, pažljivo ovde, nije tako lako doći do pobede, znači budi mudar, budi pametan, pevaj jako lepo kao što si to radio i sada i ja vam želim svu sreću. Hvala konkurencija kolegama. Konkurencija je velika, je li tako? Hvala. Vidi, ovde je velika konkurencija. Da, jako velika konkurencija. Hvala kolegama. Mite, ja sam ponosna. Stvarno sam ponosna i mislim da bi svako od nas bio ponosan na tebe. Hvala kolegama. Ja sam se malo prepala. Oni su dobri, ali najviše sam se bojala ove veštice sa kačketom Marije. Da ona nešto tu ne nađe nama neku zamerku. Ja ne, tamo posle ne mislim da moje kolege nisu u pravu. Apsolutno su u pravu. Ali danas je... Zašto vas toliko nervira kad ja pričam? Naravno. Da se ti prošao i to je... Hvala puno. Ja, idi, molim te. Idemo dalje. Ćao, Mite. Eto, onda kratko. Idemo dalje. Idemo sad odmah dalje, kraće i brže. Ne može biti.